Na sednici Skupštine grada, odbornici vladajuće većine jednoglasno su usvojili odluku o obezbeđivanju finansijskih sredstava za izgradnju mini postrojenja za preradu pijaće vode na selima. Zamenica gradonačelnika Dijana Jakšić-Kiurski istakla je da će deo sredstava biti obezbeđen kroz kredit, dok je prethodno odobrenje Ministarstva financija već dobijeno. Znamo već da jedno od najznačajnijih pitanja koje već duže vreme rešavamo u našem gradu i koje se polako već privodi kraju je naravno rešavanje pitanja zdrave pijaće vode, a rešavamo ga ne samo naravno realizacijom naše najznačajnije investicije, a to je svakako investicija izgradnje fabrike vode koja se evo privodi kraju, već naravno rešavamo i pitanje zdrave pijaće vode po našim selima. Realizacija ovog pitanja, naravno i rešenje ovog pitanja, podrazumeva da je grad Kikinda i onako kako je predvideo odlukom u budžetu, planirao investiciju koja se odnosi na izgradnju malih mini postrojenja za preradu pijaće vode u selima, koje smo podelili na dve faze. Prva faza se odnosi na realizaciju mini postrojenja u Nakovu, Banatsko Velikom selu, Mokrinu i Iđošu. Kada smo usvajali odluku o budžetu grada Kikinde za 2024. godinu, onda smo tada pomenuli strukturu finansiranja ove značajne investicije, pa smo rekli naravno da zbog njene velike vrednosti moramo sredstva obezbediti iz nekih drugih izvora, kao što smo ih obezbedili od nadležnog pokrajinskog sekretarijata. Sredstva su stigla u iznosu od 237 miliona dinara, ali je ostalo otvoreno pitanje kako obezbediti i iz kojih izvora sopstveno učešće. Tada smo već uplanirali u odluci o budžetu da ćemo sopstveno učešće najvećim delom obezbediti, znači i sredstava kredita, a reč je o dugoročnom kreditnom zaduženju. I evo ga sada kada smo već započeli sa realizacijom ove investicije, ostalo je naravno i da rešimo pitanje kreditnog zaduženja. Ugovor o kreditu sa poslovnom bankom biće zaključen u zavisnosti od tržišnih uslova. Ukupna vrednost ove investicije je negde malo jače od 384 miliona dinara, znači za ovu prvu fazu, za mini postrojenja, znači Nakovo, Veliko selo, Iđoš i Mokrin, koji se realizuje u dve faze. Od nadležnog pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodu, privredu i šumarstvo smo dobili 166 miliona dinara, od čega je već uplaćen avans od 160 miliona i PDV od 32 miliona dinara i sada grad Kikinda u narednom periodu, kako bude tekla ova investicija, znači polako će da utire put i da stvara uslove za zaključenje ugovora sa najpovoljnijom bankom. Negde onako kako smo mi procenili, s obzirom, znači procenjujući našu likvidnost i sposobnost izmirenja obaveze na ime kamate i glavnice, procenili smo da bi grad Kikinda trebalo da se zaduži na period ne duži od 5 godina, tako da smo tako i u odnosu na banke definisali, znači uslove i dobili njihove prve indikativne ponude, znači ne duže od 5 godina sa grace periodom od godinu dana. Tako da, s obzirom da je reč o veoma značajnoj investiciji, s obzirom da je reč naravno o tome da smo dobili saglasnost Ministarstva financija da je ova investicija izuzetno bitna, da je grad Kikinda procenio da će u narednom periodu biti dovoljno likvidan, znači procenio je mesečni iznos rate kredita koji će moći izdržati, predlažem da se ovakva tačka dnevnog reda usvoji. Svojim koalicionim partnerima, ali najpre odbornicima Srpske napredne stranke, zahvalio se gradonačelnik, a ovu odluku istakao kao stratešku, jer se njom rešava jedno od najvažnijih pitanja za Kikinđane, pitanje čiste pijaće vode. Evo, uspešno privodimo kraju, kako je malo pre rečeno, najvažniji i najveći projekat u prethodnih deceniju, a to je završetak postrojenja za preradu pijaće vode za naseljeno mesto Kikinda, privodi se kraju i u narednom periodu dobit ćemo kvalitetnu pijaću vodu. Konačno Kikinđani će imati pijaću vodu kako zaslužuju u 21. veku. Ono što mi je jako važno da apsolutno u prethodnih 10 godina moramo naglasiti da smo 4/5 azbestno-betonskih cevi u vodovodnoj mreži na teritoriji naseljenog mesta Kikinde zamenili i apsolutno velikim trudom, zalaganjem svih naših predstavnika i u pokrajini i u republici i uz ogromnu podršku i pokrajine i republike imamo mogućnost da našim Kikinđanima, da u gradu Kikindi rešimo problem pijaće vode.
Naravno, 9 naših sela, nešto je što je neotuđivi deo grada Kikinde, teritorije grada Kikinde, i rešavamo problem pijaće vode i na selima. U prvoj fazi ovoga rešavanja, hvala pokrajinskoj administraciji i pokrajinskom sekretarijatu za šumarstvo, poljoprivredu i vodoprivredu, koji je apsolutno imao razumevanje i da konačno rešimo sa mini postrojenjima za preradu pijaće vode, i u prvoj fazi 4 sela, a to su Nakovo, Banatsko Veliko Selo, Iđoš i Mokrin. Hvala na podršci, ali i mi odgovornim radom, odgovornim odnosom prema građanima, ali i prema budžetu, pokušat ćemo da apsolutno isfinansiramo onu obavezu da naši sugrađani i na selima imaju konačno kvalitetnu pijaću vodu i u mesnim zajednicama oko Kikinde. Sledeća faza je, i to smo već završili, preprojektovanje za mini postrojenja za Sajan, Bašajid, Banatsku Topolu, Rusko Selo i Kozarce, tako da ćemo u narednom periodu i ostala sela rešiti. Ja sam ponosan na sve koji su učestvovali. Hvala našim koalicionim partnerima, Socijalističkoj partiji Srbije, i hvala Savezu vojvođanskih Mađara, koja nas je uvek podržavala za sve ono što zajednički radimo. Ponosan sam, ljudi, na sve vas, na sve moje saradnike, jer smo uspeli da rešimo i da rešavamo više decenijski problem najvažnije stvari u gradu Kikinde, gde svugde smo bili poznati po tome da nam voda nije bila kvalitetna. E pa, od narednog perioda, u narednih nekih mesec dana, možda više, možda i ranije, imat ćemo u Kikindi zdravu pijaću vodu, a rešavamo ovim obezbeđivanjem finansijskih sredstava još u 4 sela mini postrojenja koje će rešiti problem pijaće vode, a u narednom periodu na celoj teritoriji u preostalih 5 sela. Lokalna vlast, predvođena Srpskom naprednom strankom, posvećena je dobrobiti svih građana, dodao je šef odborničke grupe Aleksandar Aćimov. Uskoro ćemo dobiti fabriku vode u gradu Kikindi, gde će za koju nedelju poteći čista voda. Ono što smo godinama, a dodao bi i decenijama, svi u gradu čekali, a da mislimo na naše građane, kako u gradu, tako i na selu, govori upravo ova odluka. Dakle, 4 sela u našem okruženju, Nakovo, Banatsko Veliko Selo, Iđoš i Mokrin, će uskoro, odmah posle grada, takođe dobiti čistu vodu. Znači, jedna odgovorna politika, jedno odgovorno sprovođenje politike na čelu sa Srpskom naprednom strankom će nam doneti i u budućnosti sve te boljitke koje nas očekuju. Pozivam sve prisutne odbornike da glasaju za ovu odluku i da podržimo i lokalnu samoupravu i ovu odluku. Hvala. Odbornici koje vidite bili su u skupštinskim klupama gotovo ceo mandat, 4 godine. Poslednji lokalni izbori održani su 20. juna 2020. a konstitutivna sednica bila je 21. augusta te godine. Na jučerašnjem skupštinskom zasedanju nije bilo odbornika opozicije, te su njihova mesta ostala upražnjena. Jučerašnja sednica je najverovatnije poslednje zasedanje Skupštine grada Kikinda u ovom sazivu.